U knjizi Putovanje u Orahovoj ljusci autor piše o sećanjima iz detinjstva. Prvo predstavljanje knjige bilo je upravo u porodičnom dvorištu Marinkovića, gde se najveći broj priča iz knjige zapravo i desio. Večeras očekujemo da se i u samu knjigu, ali inače da se podsjetim na to detinjstvo. Inače smo večeras svi trojica braće tu. Oni su takođe akteri u knjizi. Nisu se baš najbolje pokazali u nekim pričama, ali šalim se naravno, ali zaista mi je jako milo što ćemo večeras moći da predstavimo knjigu meštanima, gostima iz Šapca, Beograda, čak i Sarajeva imamo. Svi smo mi na ovaj ili onaj način učestvovali u svom detinjstvu. Svi smo mi imali nekakve slične priče kao što je napisao Tomislav Marinković, bez obzira da li živeli u gradu ili na selu. Ono što knjigu čini knjigom nije čak ni stil, jer ovo možda od jednog kritičara zvuči vrlo jeretično, nego jedno emotivno učestvovanje u nečemu što jeste sama tekstura knjige. Nije ne radnja, ne fabula, nego prosto nešto što vas opčini i što vi kažete pa da, ovako ovo se i meni dešavao, da, jeste, da, ovo je detinjstvo. Ili kao što kaže Teofil Gotije, čovjek u stvari ništa drugo ne radi nego se celoga života vraća kući. Kada se vraćate kući, neminovno se vraćate detinjstvu. A to isto detinjstvo vam sve vreme vašeg života ide nekako u susret i po njemu merite život. U knjizi su događaji morali da isplivaju iz autorovog privatnog sećanja i na nekom širem planu kako se nekad živalo tom mestu. Kako su đaci morali u 7 sati da se povuku, da ne budu viđeni na centru. Prvi film koji sam gledao, gledao sam ga tako što sam nekako morao da se dovijam da posle 7 sati ostanem tamo nije bilo filmskog platna, nego je to bilo na zidu Doma kulture i tako niz, dakle, podataka, zaista dobro ste rekli, dakle, ne samo nešto lično, privatno, nego i ono što se odnosi na celo selo. I kako kaže autor knjige, putovanje kroz vreme ličilo je na plovidbu u Orahovoj ljusci. Tragao sam za svojim detinjstvom koje se ponovo gubilo čim bih se previše približio. Jedva sam uspevao da ga površno i nežno dotaknem. Sve moje plovidbe bile su naprasno prekidane. Nagutao bih se vode pre nego što bi uspevao da se domognem druge obale. Na ovom putovanju sam bar imao sreće da doplovim do samog cilja.